okay. Ništa, brate, rekao sam ti, pošto on ima u planu, mi očekujemo to da sinemo ovako. Samo da ovo izbrendiramo i tako dalje. Vrati nas. Kilo, sremo te. Ma nemam, ja imam ovde najbolju hranu okruženju, samo da ga ona... Ne sunjam ja. Digne, ma znam da ne sunjaš, jer mi. Isto, čujemo, sjedam se.